Logitech G502, to je gaming miš koji je verovatno najprodavaniji Logitechov miš, jedan je od najpopularnijih gaming miševa bio svoje vremeno, od tada su miševi promenili fazon, da kažem, postali su dosta lakši i ceo trip tih miševa se promenio, ali bez obzira na to Logitech G502 je jedan od mojih omiljenih miševa i imam ih dva komada, čak imam jedan wired i imam jedan wireless. Moram da se zahvalim dobrim ljudima iz Gamesa koji su mi poslali Logitech G502X, to je najnovija verzija ovog miša. Ima neke razlike u odnosu na G502. Nisam siguran da su dovoljne da biste kupili ovaj miš, ali ajde da vidimo o čemu se to radi. Dakle, kao što rekoh, Logitech G502X je najnovija iteracija ovog miša. Postoje definitivno neke razlike koje su onako evidentne odmah na prvi pogled, da kažem, ne morate nešto specijalno mnogo da se zagledate, iako suštinski ova dva miša manje više izgledaju isto, ali nisu isti, postoje te razlike. Dakle, prva stvar koju vidimo je da sa dizajnerske strane, znači da je između dva klika, da kažem, ovo parče plastike je produženo, tako da sada to upotpunjuje, da kažem, taj izgled, daje mu taj malo moderniji fazon, izgleda više kao Batmobil ili to kao što je bilo ranije gde je to bilo prazno na G502 obično. Pored toga, znači Hero senzor 25.000 unutra, to je, mislim, ti senzori su flex, već nekoliko puta smo pričali o tome, svi senzori u ovim high-end miševima su vrhunski, ja ne znam da li postoji jedan neki high-end miš koji je, da kažem, bez veze. Van toga još nekoliko stvari koje su sa dizajnerske strane promenjene na G502X, to je kao ovo snipe dugme, koje sada može da se skine, ono je na magnet, tako da možete da skinete to dugme, možete da ga rotirate, da li će da bude okrenuto na jednu, odnosno na drugu stranu, kao i da ga potpuno uklonite i zamenite, da kažem, gumenim delom, koji će samo da upotpuni ceo taj side grip, gde vam stoji palac, to je thumb rest, i da to prosto ne bude više dugme, što, kapiram da nekome može to da koristi, ukoliko mu smeta to dugme za grip. Van toga, svi ostali dugmići, to jest broj dugmića je identičan kao na G502 i tu ništa nisu promenili. Sami klikovi, sami switchevi unutra su nešto drugačiji u odnosu na G502, ali o tome ćemo malo kasnije. Osim toga, ono što sam još primetio je da je G502X drastično lakši od G502. Zapravo on je 89 grama kada je ova wired varijanta, nešto je teži kada je wireless varijanta, verovatno zbog tih RGB modula i tako dalje. Sada, ono što je bitno, na G502 sve varijante su bile RGB, da kažem, onaj G logo je svetlo RGB. A kada je G502X u pitanju, nisu svi modeli tog miša zapravo RGB, onaj koji je pisaće RGB pored, što ne kapiram zašto su uradili, jer postoji, znači, ova wired varijanta, postoji wireless varijanta koja nije RGB, izgleda identično i nije RGB, i postoji wireless varijanta koja je RGB, gde kao ova šara, da kažem, je u stvari LED traka koja svetli, što je totalno debilno, po mojom mišljenju, ne znam zašto je Logitech tako uradio, i naplaćuju to, ne znam, 15, 20, 30 dolara više nego kad nije RGB varijanta. To je baš onako, baš su uradili su ono što Apple radi, mislim, ne znam, to baš mi je bez veze. Bez obzira na to, ovaj miš je fantastičan i dalje jedan od najboljih miševa koje sam imao prilike da koristim, miš koji se meni najviše sviđa, da kažem, od Logitechovog line-upa. Ja Pro X nisam nešto, nije mi lego, ja probao sam ga nekoliko puta, probao sam ga kod ljudi, imali smo ga na testu ovde i tako dalje. Prosto meni to nije neki wow ultra hype, daleko od toga da je to loš miš, nemojte pogrešno me shvatite, ali za moju ruku i za to kako sam ja navikao koristim miš, stvarno ništa specijalno. Van toga, ono što treba spomenuti još kod ovog miša je da ima 13 programabilnih dugmića, od kojih ja brojim samo 12, ne znam gde je to 13 dugme, zapravo ne mogu da, na Logitechovoj specifikaciji piše 13, ali znači jedno je ovo snipe, 2, 3 su side buttoni, znači to je 3 komada, 4 i 5 su ova dva u stvari dugmeta ovde, 4 i 5, 6, 7 levi desni klik, 8, 9, 10 je side, 11 i 12 je middle, pardon, i 11 i 12 je middle klik levo desno. Ja ne znam gde je to 13 dugme, najiskrenije, iako Logitech kaže da ima 13 programabilnih dugmića, ja sam izbrojao samo 12. Miš se u gamingu pokazao fantastično, ali, kako da kažem, toliko sam navikao na oblik ovog miša koji je ergonomski, znači
nije ono da kažem, nije ambi-shape, nije ništa tog tipa, ovo je definitivno miš za desnoruke korisnike, znači u gamingu se ponašao fantastično, stvarno, nijedan problem, to je sve funkcionisalo perfektno, ono, mišićna memorija mi radi zato što G502 furam već, ne znam, par godina unazad i stvarno sam ekstremno se navikao na to. G-Hub, software Logitechov koji, ono, ako nekome radi kako treba, on kaže za taj software da je vrhunski i da nema nikad nikakav problem, a ako ne radi, onda ne radi i ljudi ga pljuju na sva usta i ja to apsolutno mogu da razumem, meni nikad nije pravi problem. Meni je, znači, uvek taj G-Hub radio kako treba i prosto ja sam imao te sreće da to meni funkcioniše onako kako valja. Još par stvari vezanih ovako za estetiku, da kažem, i za sam kao izgled ovog miša i za osjećaj pri korišćenju. Kao što sam i rekao, nešto je lakši, znači tih 89 grama u odnosu na ono što je bilo ranije i jedna od većih promena zapravo u odnosu na G502 je što više ne možete da dodate težinu na taj miš. Znači, sklonili su opciju tegova kompletno, više ne dobijete ni ovaj tegić uz njega, a uz G502 i G502 wireless varijantu, to je Lightspeed varijantu, ste dobijali po jednu onako torbicu sa tegićima, pa možete da dodate ako vam je neophodno. I bilo je super urađeno zato što ste mogli da dodate te tegiće manje više sa koje god hoćete strane, jer u ovoj pregradi ovde kako otvorite, mogli ste bukvalno da imate varijantu, znači da stavite da li hoće miš da vam bude teži pozadi, sa strane, spreda i tako dalje, što je bila super opcija ako neko to voli. Bez obzira na to, ja rekao sam na početku, nisam siguran da treba da razmišljate o kupovini ovog miša iz prostog razloga što ako već imate G502, znači ako ste vlasnik i hoćete da kupite kao noviju verziju ovog miša, osim ako vam se estetski nešto ne sviđa, ono mega, wow, super, kao najbolji miš ikad, nisam siguran zašto biste hteli da kupite ovaj miš, da date ono pare na 2 puta istu stvar manje više, iako je miš fantastičan, znači ono stvarno ne mogu da kažem, miš je vrhunski. Razlika u odnosu na G502 takođe su i ovi PTFE klizači, nisu više oni odvratni crni koji se grebu na sve strane i definitivno se osjeća na podlozi razlika između ova dva tipa klizača, tako da sve u svemu onako govoreći, super su stvarno. I tu negde smo u priči došli i do, da kažem, najbitnije razlike zapravo, ovo su sve manje više bile samo dizajnerske stvari, znači dizajn i ok, ajde, da li je malo lakši, da li je malo teži i tako dalje, ali ono čemu se razlikuje G502X u odnosu na G502 su switchevi koji se nalaze u ovom mišu. To su Logitechovi Light Force Hybrid Optical Mechanical switchevi u odnosu na G502 običan, znači, nemam pojma, meni su ovi switchevi ok, zvuče mi super, uradio sam jedan test zvuka, tako da, evo vam, poslušajte pa procenite sami. Po mom mišljenju i za moje uvo i za moj ukus ovi switchevi stvarno zvuče fantastično, ne mogu se požaliti, Logitech je uradio opasan posao. Ovi switchevi su, kažu, ekskluzivno u G502X, u svim varijantama, nije bitno da li je wired ili wireless, to je da li ima RGB ili nema RGB, što je, mislim, totalno mi je sumanuto, ali okej. Znači u odnosu na to kad vidimo, oni kažu da su super pouzdani, da su ultra brzi i tako dalje, mislim Logitech to kaže, ja nisam video ništa što će da govori suprotno od toga, tako da stvarno switchevi su tip top. Još jedna jako bitna napomena, ja sam dobio na recenziju ovu wired varijantu. Wireless varijanta je konačno USB-C, tako da nije više micro USB kao što je Logitech G502. Sve pohvale za Logitech ovom prilikom zato što konačno su napravili nešto što je moderno i u skladu sa godinom u kojoj živimo, tako da tip top, stvarno nemam zamerke. Ja sam veliki Logitechov fanboy, to nije tajna nikakva, imam jako mnogo Logitechovih proizvoda, furam ih praktično ceo život, znači ja od kad znam za sebe, znam da imam neki Logitechov miš, tako da definitivno super stvar, super sprava, nemam ni jednu zamerku. Ako nemate Logitech G502,
vrhunski, slobodno kupite ovaj miš, ja mislim se nećete pokajati, pogotovo ako volite taj ergo oblik i ako vam je to fazon. Za moj ukus i po mom mišljenju ovo je jedan od najboljih miševa koje možete kupiti. A ako imate G502 i očekujete nešto sad specijalno, prosto preskočite ovaj miš, sačekajte da izbace nešto novo, mislim da ćete se mnogo bolje provesti. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što se družite sa mnom, hvala vam što gledate ove videe, bacite neki sub, komentar, like, šta god, ako vas to smara, možete ostaviti samo i emoji neki. Ponovo sam počeo da streamujem, tako da link ka streamu će se naći u opisu ovog videa, kao i link ka Discord serveru na kom sam svaki dan, tako da dođite, časkamo da blejimo se družimo. Još jednom hvala, a do neke sledeće prilike, ja vas pozdravim.